Molim. Dobio sam 5 minus. Molim, šta? Šta? Dobio si 5 minus, sad ćeš da ideš tamo u sobu i da učiš, a ne samo to. Da ćeš Serbija na celcati dan i godinu i Božić, pa sve do svoje životne karijere. Tata, mogu da se vrnem na vrapče glavu? Može, sine. Tata, a mogu li da zapalim komšiju kuću? Može, sine. Tata, mogu li da kupim onu tetu tamo? Može, sine, ali za tatu da znaš jedno. Mama, mogu li da idem na bazen? Sad. Pitaj oca, ja ništa od tebi ne određujem. Ma pitaj si majki ti. Ma pitaj oca, majke ti ga. Napisala si ti domaći? Jesam. E si kupila kuće džukelu, nešto guta jajki. A bi sve mi jarki spasuš. Nisam, mamo. A more mrš tamo, idi tatka da vodiš tamo. A traži ti ono iz ženu, a meni da nađeš nekog muškarca. Tatko, nastavnik mi daje jedinicu. A kvo si rekao? Ajde sad pred mene da vidimo ko ti onda ja. Kvo si ti da ja na moje dete majmune? Jedinicu, kravo jedna, te naranim zgob. Nemojte, gospodine, molim vas. Pa to dete ništa ne uči, bre. Znate li vi koje ono radi posle školu, bre? Molim, moje deteta koji da vređaš. A ti će sada mi šoštati stepom. Nemojte, gospodine, nemojte. Pa dobi. Tatko, ukrao sam ti novčanik. Tatko. Jebala te, cikla. Idem da te tužim mami. Da znaš, da će da ti zakolje i da ti obesi ono tvoje kutre što guta ljariki. Dete, doći ti vam. Gdje su mi pare od špagete? Pa ti si mi daja 40 dinara, a to košta 50. Lepo sad. Pa ima da ti rodiš, ima da zaradiš u jagode i da vrneš dug. Pa ja ne, praznu supu jedem, voda, nema ništa iz lesaka. Godinu dana evo ne postim na te psiće, praznu vodu na te psiće jedem. Like, share i subscribe na naš kanal. Ja sam Filip, on je Aca, ja sam novi član, pošto juče nismo se predstavili, on se predstavio, ja nisam, ja sam Filip i on je Aca. Aleksandar. Dobro.